O, Branka, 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 reci nam, Branka, draga moja koleginice, dobrodošla u ovaj prelepi studio Happy Televizije. Hvala puno, bolje vas našla. Evo, divno se osjećam odmah od vas, čim sam u ovakvom finom ambijentu. Prelepo još da se pustimo u bazenu. Prelepo mi izgledaš kao uvek. Da, hvala. Haljine neke, uvek nova haljina, nova haljina. Izgleda pa da dobro. Se paja moj prijatelj ovako dobro. Financijski ispresio, a? Pa dobro, to nam je osnovno, normalno treba se poštovati televizija, pre svega gledaoci. Tako je. I za njih ne samo da dobro trebamo pa pevati, nego i moramo fino da budemo obučeni. Tako je. Tako? Branka, da te pita tvoj stariji kolega nešto. Da li se sećaš kad je bila 84. godina? O, kako da ne, to je bila moja prva turneja i evo, na veliku radost baš sa tobom. Da, upravo sam, zbog toga sam te i pitao. Jeste, 30 gradova, da, smo prošli. Dragi gledalci, pristigla je iz Niša jedna prelepa plavuša. Ne zna se da li bolje izgleda, da li bolje peva. Turneja po celoj staroj Jugoslaviji. Jeste, 60 gradova, da, je bilo. Reci, kako ti je bilo? Da, 60 gradova, divno. Eto, tu prvu turneju imala sam čast da je bio i voditelj, nažalost, pokojni Minimax. Tako je. Divna jedna velika ekipa. Ploča mi se još nije pojavila, ali ja sam ono kao mlade snage krenula, prva otvarala. I kako sam prolazila, da ne kažem... Fenomenalno, fenomenalno. Pazi, s obzirom da si bila početnica, ploča ti još nije izašla, ti si uzela neko mesto, ajde da ne kažem prvo mesto, ali treće, četvrto mesto na toj turneji. Koleginice neke ruku na srce bile su ljubomore na tebe. Ja to znam, ali ti ne znaš. I tako. Zato smo se lepo družili. Kakav sam bio kolega? Da, ja sam bio nezaboravno, divno. Neću nikada zaboraviti, putovali smo autobusima, zabavljali ste nas, bila je to i Lepa, i Zorica, da. Normalno era, vicevi samo idu, smijeh, šala. Pokojni mali brat, nije Čolović. Bilo. Da, Čolović, Minimax, da, Minimax ono, sve divna imena. Ja koliko sam, tada na početku nije bilo zavisti, nekako smo se svi družili fino i jedne druge podržavali. Ali ove, uvek ono u ženskoj garderobi, kad se šminkaju i kad vidi ova mala iz Niša, kako dobro prolazi kod publike, a one velike zvezde, hvala Bogu, pa dobro, naravno. Da. Eto, svako vreme nosi svoje breme. Drago mi je evo da sam, da je prošlo toliko godina i da se sećamo lepih momenata, da ništa ružno iza sebe nismo ostavili. Znači, nigde nisam zatvorila vrata za sobom. Svaku koleginicu volim, poštujem i cenim. I ona tebe. I normalno, svako se trudi kako zna i ume. Mi svi hoćemo da imamo što bolje pesme i sve to. Pa, ko kakvu sreću ima. Šta ima na Baščarši? Nisam dugo bio tamo kod mog prijatelja, nema. Pa dođite na Baščarši, eto, kao što svi znaju, već u srcu Baščarši je baš i moj restoran Bosanska kuća ili Steakhouse. Bio sam, bio sam. Ima svega, znači očevapa, veselog Bosanca, pa stekova i svega. I normalno pice za živce, ne može bez sarajevskog piva i tako točno. Da li vidioš Mario Softu dolazili u restoran? Pa kod nas svi dolaze redom i svi mogući pevači, kogod prolazi i dolazi, ko ima nastupe, ovo ono svi dođe. Otprilike, to je nešto slično. Slično kao kod mene na Ibarskom motelera. Znači, ne postoji kolega i koleginica, prijatelji, da proću. Pogotovo ovi iz Vršca, ljudi kad idu na Zlatibor, na more, tamo. Ero, dobar dan, dobro došlo. Evo, ajde po jednu kavu da popijemo i tako dalje, i tako dalje. Pa sigurno, to je lepo. Znači, ostavili smo iza sebe dobar utisak, bez svađa i svega, i onda ljudi vole da dođu. Kao što znaš, i moj suprug je bio najpoznatiji menadžer, vodio sve moguće pevače. I tako, i nije nikada nikome, što kažu danas, menadžer i dužan ostao. To sam htjela da te pitam. Nikome Paja dužan jedan jedini dinar nije ostao. Ja nisam čuo. Ne, čak je jedini menadžer koji je čak dao više nego što su tražili. Upravo malo prije smo pomenuli Tomislava Čolovića. I hoću njega da posebno pohvalim kako je bio dobar čovek. Tad je imao Mali mrav hit. I ne pominji Malo mrava, uništio me na toj turneji, sećaš se? Da, da, takmičili ste se ko će volje. Jer se sećaš u Novom Pazaru, na stadionu.
Da, beremo travkice. Ja ne mogu da izađem. Svi ste izašli iz garderobe, je li tako bilo? Jeste, da. Pazi, i on peva mali bravo u njedrima nesto, a ja treba da pevam rado, lepa, rado. I Mini Marši i Suzana Mančić najavljaju, a sada će da nastupi Era Ojdanić. Ma kakav Era Ojdanić, nema pojma. A mali mrav je neku, ide i top svetoga praki i kaže meni ovako, eki, Maradona je Maradona, Maradona je Maradona. A ja izađem na njegova paus i jedva sam oteo rado, lepa, rado. Jel se sjećaš kakav je to spektakl? Znam, pa kako da ne, on je imao odličan tada hit i upravo zbog toga, to mu je bila prva turneja, zato je bilo veliko iznenađenje. I tada, kad je tražio on svoj honorar, normalno dogovorili su se sa mojim suprugom, koliki treba, međutim, pošto je on strašno dovodio publike i mnogo značio, moj suprug mu je više poslao, ali čak mu nije rekao da mu je poslao više para. Međutim, on je bio jako pošten i ono pošto se primalo normalno na žiro račun. Javi se, kaže, Pajče, da li si ti pogrešio, ja sam dobio više para. On kaže, ne, to si zaslužio. Hvala ti, srce moje. Evo, da znaju jedan podatak, gledaoci, da ima super ljudi na ovom svetu. Tako je, tako je. Molim vas, aplauz jedan za moju dragu koleginicu. Hvala.